Sa mnom u studiju je gospođa Danijela Ličin, majka i advokat Marko Anđelković. Čućete njenu ispovest i pozvali smo advokata kako bi sa pravne strane i sa strane zakona mogli i da vam pomognemo u slučaju da prolazite kroz slično ili isto, ali i da se na neki način svi zajedno edukujemo o tome šta možemo, šta smemo i ko nas štiti u pojedinim teškim situacijama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Danijela, možemo da čujemo vašu priču? Može, naravno. Naime, sudskom presudom Osnovnog suda u Rumi dodeljeno mi je dete na samostalno vršenje roditeljskog prava nakon razvoda sa bivšim suprugom. On je imao konkretan model viđanja da dete viđa svaki drugi vikend i decidno pravilo ponašanja ili kako god nazovimo to. Dete je odveo u decembru prošle godine, 23. decembra na vikend, trebao je da ga vrati 25. Međutim, on je to iskoristio činjenicu da u naselju gde ja živim, Batajnica, nije bilo struje tog dana i ja sam apsolutno radila opet sve ono što je bilo u interesu deteta. Dala sam predlog da dete ostane kod njega još tu noć, obzirom da u Batajnici nije bilo struje. On je zloupotrebio tu činjenicu i dete zadržao kod sebe, a prethodno je odveo dete u policiju i rekao da majka ne želi da preuzme dete. I od tada ja u stvari vodim borbu oko deteta i starateljstva. Ja sam još uvek staratelj detetov po presudi Osnovnog suda u Rumi, s tim što je doneto rešenje o privremenoj meri da se dete poveri njemu na samostalno vršenje, a meni su umeđu vremenom, da tako kažem, žargonski prikačili krivičnu prijavu za napad na službena lica, jer sam ja nastojala na tome konstantno da sa voditeljkom slučaja u Rumi ostvarim neki vid komunikacije u pismenoj formi, u usmenoj formi. A ste vi čuli svoje dete od decembra prošle godine? Nisam ga čula jer mi je bivši muž zabranio svaki vid kontakta sa detetom, iako sam ja starate. A koliko dete ima godina? Sad će 6 u decembru. I dete je od decembra prošle godine sa ocem? Tako je. Bez da je razgovaralo jedan jedini put sa svojom majkom? Upravo tako. Viđem ga u Centru za socijalni rad na sat vremena pod nadzorom voditeljke slučaja, radnika Centra za socijalni rad i policije. Ali zar ovo nije, šokirana sam. Jel, gospođa Danijela viđa dete u organizovanim uslovima uz prisustvo socijalnog radnika koji vodi njen slučaj, odnosno slučaj između nje i bivšeg muža. Zar to nisu oni krajnji uslovi za viđanje deteta kao kada, recimo, žena prijavi nasilnika pa se utvrdi da je on nju zlostavljao, pa možda nekad i decu, ali mu ne oduzimamo to roditeljsko pravo na koje ima pravo. Kako jedna majka na osnovu čega završi u takvoj situaciji? Šta kaže zakon? Kako uopšte došlo do tako krajnjih... Da, vi biste mogli da budete advokat, imate dobar rezon. Takvi slučajevi, da vi viđate dete pred Centrom za socijalni rad, pa vi morate da budete težak izvršilac najtežih krivičnih dela, da imate duševnu poremećenost ili da imate ozbiljan sociopatološki problem ili psihološki problem. Dete se znači smatra da nije bezbedno sa tom osobom nasamo, ali mu se ne oduzima roditeljsko pravo. Imate roditeljsko pravo i naravno da to se koristi u najekstremnijim slučaju. Ovde je očigledna situacija u tome da je došlo do subjektiviteta u donošenju odluke i do ličnog animoziteta između moje sagovornice i tamo zaposlenih u Centru za socijalni rad, jer koliko sam ja imao prilike ovde da vidim, a nisam imao mnogo vremena da to pre emisije detaljno proučim, ovde se radi o tome da je njoj stavljeno dve krivične prijave za izvršenje krivičnog dela napad na službeno lice. Ali ni to, kako bih vam rekla, nije razlog. Znate, to je jako sve podložno proverama, ne treba tek tako verovati da se to tako desilo, zato i postoji sud, zato postoji istraga, javno tužilaštvo i neko ko je kompetentan da donese odluku. Ono što je ovde suština, niko od nas nema prava da uzima pravdu u svoje ruke i da primenjuje zakon. Niko od nas nema pravo, ni policija, ni Centar za socijalni rad, ni jedno pravno ili fizičko lice da uzima dete mimo sudske odluke.
To je... Pritom pričamo o ženi koja je od istog tog suda dobila presudu... Da, sud ovde nije problem. Ali ne, ali zar sud u situaciji kada se deli starateljstvo i kada traje ceo proces, taj socijalni radnik podnosi neki izveštaj sudu kada obavi razgovor sa ocem, sa majkom, je li tako? Evo sad ću da vam objasnim. Sud ima ovlašćenje jedini mandat da odlučuje kome će se poveriti dete. To ne može ni policija, ni pojedinac, ni centar socijalna. Samo sud. I isključivo sud. Ovde je trenutno situacija da sagovornica ima zvaničnu pravosnažnu sudsku presudu po osnovu koje je njoj povereno dete na samostalno vršenje roditeljskog prava. Uz model viđanja, ali u korist oca koji viđa to dete. Ovde imamo, ja ne znam detalje slučaja, pretpostavku da je on samo inicijativno uzeo dete i odbio da ga vrati. Čak i ako je postojala privremena mera kojom jedino on može da drži to dete zakonito, ako u postupku koji trenutno traje, sud donese privremenu meru kojim poverava dete toj osobi. Šta se ovde dalje dešava? Vi kada sud donese rešenje o privremenoj meri, sud osnovne instance, vi uvek imate drugostepeni sud. Ovde je uložena žalba i ta žalba je usvojena i to rešenje o privremenoj meri je ukinuto, barem prema ovome za sada što znamo, ja nisam gledao predmet. Šta to dalje znači? Da se ponovo vraćamo na primenu zvanične pravosnažne presude i da dete treba da bude kod majke. Što dalje znači da roditelj koji onemogućava izvršenje vrši nešto što se zove građanska otmica deteta. Dakle, ne ona prava otmica, odnosno kao teži, jako teško krivično delo, gde možete dobiti do 15 godina zatvora u zavisnosti od posledica. 12, imate 10 pa 12 pa 15 u zavisnosti od težine. Ali ovde je u pitanju građanska otmica deteta. To znači kad neko od roditelja ne primenjuje i ne poštuje sudsku odluku. I to je takođe ozbiljno krivično delo. I za takvo krivično delo se podnosi krivična prijava. I ne samo za građansku otmicu deteta, već i za, to se zove oduzimanje deteta, da budem striktno zakonski i precizan kao advokat. A što se tiče krivičnih dela koje su ovde prisutna i stalno učestala, to su nedavanje izdržavanja, to treba da znaju, i majke i očevi, koji imaju obavezu plaćanja alimentacije. Ukoliko tu alimentaciju ne plaćaju redovno ili ne plaćaju u celosti, oni vrše krivično delo nedavanja izdržavanja, koje će se isto pred javnim tužilaštvom i nadležnim sudom procesuirati i za to ćete dobiti odgovarajuću kaznu, odgovarajuću sankciju. U mojoj praksi, ja redovno volim kada zastupam roditelja koji ne dobija alimentaciju, da zahtevam takozvani dupli uslov. Šta to znači? To znači da će se počinilac tog dela, roditelj koji nije plaćao alimentaciju, dobiti uslovni zatvor. To znači, odredi mu se 4 meseca zatvora, a ta kazna zatvora se neće izvršiti ukoliko on u roku od 6 meseci, pazite, zato se zove dupli uslov, ako on u roku od 6 meseci isplati celokupnu dugovanu alimentaciju. Ako ne isplati tu alimentaciju, znači daje mu se tih poslednjih 6 meseci rok da se on sabere, snađe, udostoji, upristoji i da ispunjava svoje zakonske obaveze, ta kazna se anulira, odnosno uslov se aktivira i on se vraća na izdržavanje kazne zatvora u neki od nadležnih zavoda. I to će prvi put biti 3 ili 4 meseca, a svako ponovljeno delo će biti samo strožije. Jer je ideja zakonodavca, što mi kažemo, intencija je da se roditelji koji imaju zakonske obaveze, tih obaveza pridržavaju. Ne samo kad je u pitanju izdržavanje, već i samo viđanje. Ne može niko od nas, ni vi, ni ja, da uzima pravdu u svoje ruke, za to se ide u zatvor. Ne mogu ja vama da otmem dete koje je zajedničko i da kažem, sad ću ja da ga držim zato što ja hoću. Kogod se maši sile, ne može da prođe bez onog tužilačkog aparata represije i zakona i odgovaraće za to. Ono što me zanima jeste kako je dete. Šta vam kaže kad ga vidite? Je li on jako je mali, s druge strane dovoljno godina ima da je svestan nekih situacija i naravno da mu fali mama. I u najboljem braku mama je mama, mama je nezamenljiva. Ja se izvinjavam, prisutna je izuzetno velika emocija. Dete su totalno otuđili od mene i dete uopšte ne sme ni da mi priđe. Dok ja nastojim na tome da dobijem detetovu pažnju za tih sat vremena viđanja u centru za socijalni rad,
Marija Čučković, koja je voditelj slučaja u Rumi, me sve vreme ograničava i sputava u tome, govoreći mom detetu da siđe iz mog krila, da je dosta ljubljenja, da ja ne ljubim više svoje dete. I na moje pitanje po kom zakonskom osnovu i u kom zakonu piše da ona ima pravo da ubija kult majke i da me sputava i ograničava u tome dok pokušavam da dobijem ljubav svog deteta nazad koju su mi oteli, ona na to nema odgovor i nastavlja da me sputava i ograničava u tome. Moj bivši suprug je inače, ja se izvinjam gledaocima. Pa ja bih iskoristio predlog da dam da se ona malo smiri, da malo nas dvoje nešto još pojasnimo. Da, meni je žao, ne on je samo dobio svu logističku podršku u Rumi. I to je ono što meni izuzetno smeta u ovoj državi. Doći će se do pravde, ima pravde u ovoj državi. To jeste, nažalost, nemamo mnogo vremena i mislim da stvarno... Za sada vidite koliko je teško kolegama i sudskim većima koji postupaju ovim porodičnim postupcima. To su možda mentalno, psihološki i emotivno najteži i najstresniji slučajevi gde vi morate da zajedno s tim ljudima proživljavate jedne od najvećih emotivnih bolova i razočarenja koje u životu možete da imate. Jako teška materija u svakodnevnoj praksi za postupanje. I što je najgore od svega, to nedužno i nevino biće najviše ispašta. Naravno. Samo ću i reći još jednu stvar. To ostavlja trag sve na njihov emotivni razvoj. Moram da napomenem da dugo nisam mogla da se ostvarim kao majka i samo ja znam koliku sam impresiju, radost osetila onog trenutka kada je iz moje utrobe svetlost dana ugledao moj sin i kada je došao na ovaj svet. A želim da napomenem da sam prvo dete izgubila pred sam porođaj, da je mrtvo rođeno. I možete zamisliti koliko sam spremna da idem daleko da se izborim za svoje dete. Da mi se vrati nazad. I morate. I evo, imate podršku svih nas i sigurna sam da, bez obzira na možda neke poteškoće i lošije organizovane stvari, eto tako da se izrazim, pravda ipak postoji, pravda je moguća, posebno kada je na vašoj strani. Naravno. Ja sam majka i... Ne mogu da vas razumem zato što ne prolazim to, ali ne želim ni da zamislim kako je i vama i vašim detetom. Dete od 5 godina, ako ima majku koja nije psihički obolela, koja nije pripadnik verske sekte, koja nije alkoholičar ili nema neku bolest zavisnosti, koja nije u nemoralnom životu, ne sme da bude odvojena od majke. Ako ima nekih negativnih uticaja, da. Ali u slučaju da nema i da je majka moralna i podobna, greota je, greh je uzimati dete od 5 godina od svoje majke, jer niko nije bliži nego majka. Ja sam do sada zaista činila sve. Treba da ima i oca, ali ako već ne mogu da žive zajedno, da svako ima svoju ulogu, da se dogovore, da to lepo funkcioniše, ali malom detetu je mesto pored majke. Takođe sam nastojala na tome da posle razvoda zadržimo neku zdravu komunikaciju, moj bivši suprug i ja, jer smatram da ako je partnerstvo prestalo, roditeljstvo nije i neće nikad i ne treba nikad da prestane. Tako je. Ali, nažalost, nisam uspela u tome i eto. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti i ja se iskreno nadam da ćemo vrlo brzo doživeti da nam dođete ponovo sa pravdom u svojim rukama i da nam saopštite ovako javno da je sin tamo gde treba i da bude, pored svoje majke, kao što je i svakom detetu mesto pored njegove majke.